Čoveče, čuvaj se greha. Otac se sina koji je kolebljiv i loš odriče. Lišava ga nasledstva i pušta da živi po vlastitoj volji, čak i ako je ovaj dobio zasluženu kaznu. Tako si otac nebeski od rđevih hrišćana koji ne žele da ga slušaju, odriče. Isključuje ih iz nasledstva večnog života i pušta da žive po vlastitoj volji. I ne posluša narod moj glas moj, i Jakov ne obrati meni pažnju, i otpustih ih po namerama srdaca njihovih, hodiće u namerama svojim. Psalam 80, stih 12-13. Dešava se da se čovek, želeći da sačuva drugog čoveka, kako ovaj ne bi bio povređen, zaustavlja i govori mu: ne diraj to, tu je otrov skriven. Vidimo mnogo takvih slučajeva u svetu. Tako nas reč Božja čuva od greha i svakom od nas kazuje: čoveče, čuvaj se greha, u grehu je otrov sakriven. Kada ga se dotakneš, pogubit ćete, jer je plata za grijeh smrt, Poslanica Rimljanima 6.23. Otrov je u mržnji, zlopamćenju i ubijanju. Čuvaj se toga. Otrov je u bludu i svakoj nečistoti. Čuvaj se toga. Otrov je u pijanstvu, raskoši i slastoljublju. Čuvaj se toga. Otrov je u neprijateljstvima i svađi. Čuvaj se toga. Otrov je u lopovluku, otimanju, nasilju, pohlepi, svakom nepravednom delu. Čuvaj se toga. Otrov je u ispraznosti i lenjosti. Čuvaj se toga. Otrov je u kleveti, osuđivanju, zloglašenju, psovanju, poganom jeziku, glupim rečima, bogohuljenju i svakojakoj nekorisnoj i truloj reči. Čuvaj se toga. Otrov je u gordosti, slavoljublju, sujeti i licemerju. Čuvaj se toga. Otrov je u svakom delu, reči, pomisli i bogoprotivnom postupku. Čuvaj se toga. Čuvaj se svakog greha, čoveče, da te ne bi pogubio. Otrov ubija telo, greh dušu. Čuvaš se smrti telesne, tim pre si dužan da se čuvaš smrti duševne, koju greh izaziva. Časnija i vrednija duša od tela, pa tim pre nju treba da čuvaš. Čuvaj se ili ne čuvaj smrti telesne, izbeći je nećeš. To je za sve neminovno, pa i za tebe. Ali ako dušu budeš čuvao od smrtonosnog otrova greha, onda ćeš za navek živ biti, premda ćeš umreti, jer blagodaću Božijom ćeš ustati ne u smrt, no u život večni. Riba koja ne izbegne ribolovačku mrežu upada u nju i ostaje zapletena u njoj. Tako i onaj koji ne izbegne đavolovu mrežu ostaće zapleten u njoj. Bludnik i preljubnik je zapleten u njegovu mrežu. Klevetnik i zloglasnik je zapleten u njegovu mrežu. Pijanica je zapleten u njegovu mrežu. Pastir koji se ne brine o spasenju svom i spasenju stada Hristovog, u njegovu je zapleten mrežu. Vlastelin koji ne teži opštem dobru, već za sebe koristoljublje traži, u njegovu je zapleten mrežu. Sudija iskvaren mitom i darovima, u njegovu je zapleten mrežu. Gospodar koji muči ili izlišnim nametima obremenjuje svoje seljake, u njegovu je zapleten mrežu. Jednom rečju, svaki grešnik koji se ne kaje i ne brine o svom spasenju, u njegovu je zapleten mrežu. Sve je on ulovio da čine po njegovoj volji. Ribolovac koji je ulovio ribu u svoju mrežu nosi je kući. Tako i đavo grešnika koji se ulovio u njegovu pogubnu mrežu vuče za sobom u pogibelj u kojoj se i on nalazi. Ah, vuče i odvući će sa sobom ako se iz njegove mreže ne oslobodi.
Šta je kuga za telo, to je sablazan za dušu. Kuga ophrva i ubija telo. Sablazan ophrva i ubija dušu čovjekovu. Kako vidimo, kuga se isprva nastani u jednom čovjeku, a potom cela porodica, ceo grad ili celo selo, pa i cela zemlja se njome zarazi i umire. Tako se i sablazan prvo u jednom čovjeku nastani, a potom mnoge obuzme. Pohotu koja se u srcu čovjekovom krije, oči i uši kao vetar vatru rasplamsavaju i razbuktavaju na zlo. Svjedoci smo toga. Vidimo kako se sa jednih na druge ljude zaraza sablazni prenosi i kako oni propadaju. Pohota bluda, takvo je mučenje, takvu vatru u srcu i celom telu raspaljuje. Kod svakog, a zna se naročito kod onih koji nisu u braku. Ta pohota poput strašne groznice po celom telu vatru i nemir pali. Kako zavis muči jadnu dušu, teško je sebi i predstaviti. Telo bledi i kopni od zavisti. I gnev, kakve znake mučenja on izaziva. Vidi šta u gnevu čovjek čini. Kako negoduje i viče, proklinje i psuje. Sam sebe grize i tuče. Udara po glavi i licu svome i sav se kao u groznici trese. Jednom rečju, nalike na posednutog. Ako je spoljašnje projavljivanje njihovo tako skaradno, šta se dešava sa jadnom dušom? Kako je demon muči? Vidiš li čoveče, kakav strašni otrov zmijin je skriven u srcu i duši tvojoj i kako je muči? Trudi se na svaki način da spoznaš i ispitaš šta je otrov što se u srcu tvom i duši tvojoj krije. Dejstvo njegovo je strašno i razarajuće. Samo sebe otkriva. Kad njega ne bi bilo u srcu tvom i u duši tvojoj, ne bi bilo tako teških i strašnih bolesti. Sve se po delima svojim poznaje. Tako i otrov zmin, skriven u srcu i duši čovjeka, po ljutim i mučnim dejstvima se prepoznaje. Onaj koji spoznaje to veliko i pogubno zlo, treba da traži od njega leka, kako ne bi od njega zanavek umro i dušom i telom. Otrov koji je u telu čovjekovom, a od kog se taj čovjek ne leči, znači smrt za njega. Tako i ovaj sve pogubni otrov, ako se silom Hristovom ne leči, nije ništa drugo do večna smrt za dušu. Nije ubica ili razbojnik ili preljubnik i tome slično, samo onaj koji na delu greši, zlo čini, već je to i onaj koji želi zlo. Ne može drvo dobro plodove zle rađati, ni drvo zlo plodove dobre rađati, kaže Hristos, Matej 7.18. Zato reč Božja ubistvo pripisuje ne samo onome koji na delu ubija čovjeka, već i onome koji čovjeka mrzi. Svaki koji mrzi brata svojega jeste čovjek ubica, kaže Sveti Jovan. 1. Jovanova 3.15. Isto tako i bludnu želju Hristos preljubom naziva. A ja vam kažem da svaki koji pogleda na ženu sa željom za njom, već je učinio preljubu s njom u srcu svome. Matej 3.28. I premda građanski sud ne kažnjava za zle želje, na sudu Božijem za njih će se suditi, jer su one protivne svetom i večnom njegovom zakonu, ne poželi. Bog ne sudi samo za grehove javne, već i za one koji su u nama, iako oni javno pred ljudima nisu bili učinjeni. Strašna je i sigurna je smrt za hrišćane koji su vojnici Hrista Cara Nebeskog, a koji napuste službu njemu i počnu služiti svetu. Nazivaju se hrišćanima, a ne žele slušati Hrista. Slugom njegovim sebe nazivaju, a njemu ne služe. O tome je pisao Sveti Petar.
Jer ako oni koji pobjegnu od nečistoga svijeta poznanjem gospoda i spasa Isusa Hrista, opet se u njih zapletu i budu nadvladani, biva im potonje gore od prvoga, jer bolje bi im bilo da ne poznaše put pravde, negoli kad ga poznaše što se vratiše od predate im svete zapovijesti. Njima se dogodilo ono što veli istinita poslovica: pas se vraća na svoju bljuvotinu i svinja se okupala pa se u blatu valja. 2. Petrova 2.20-22. Slično postupaju i hrišćani koji se, očistivši se krštenjem od nečistote grehovne i davši obećanje da će verom i istinom služiti Hristu, prepuštaju razvratu i služe pohoti, telesnoj i pohoti očiju, gordosti žitejskog, žele da budu i Hristovi, ali i čeda ovoga sveta. Žele i Hristu da ugode i svetu da služe, i hrišćanima da se zovu i da se veselju svetovnome prepuste. To je nemoguće, jer ne može se istovremeno gledati i napred i nazad. Vidiš da staklo zaprljano ili začađeno ne propušta prirodnu svetlost. Tako i duša, uprljana i ocrnjena grehovima, ne može pustiti u sebe svetlost Božije blagodati dok je u grehu. Greci su kao magla gusta ili kao prepreka koja svetlost Božiju ne propušta u dušu i deli Boga i dušu, kao što kaže prorok: nego bezakonja vaša rastaviše vas s Bogom vašim i grijesi vaši zakloniše lice njegovo od vas. Isaija 59.2. Vidiš kako voda u proleće snažno huči i teče, ali se ubrzo smiri. Ili pak dim i oganj koji se visoko podignu, ali istog časa nestanu. Isto takvo je stanje gordih i nesrećnih ljudi. Razgnevljuju se i galame oni u gordosti svojoj, ali nestaju poput vode koja mimo teče. Uznose se visoko poput vatre i dima, ali nestaju isto kao i vatra i dim, tako da ni traga od njih ne ostane. To svedoči prorok Božji, očevidac i verni svedok istine. Videh bezbožnika gde se uzdiže i nadima se kao kedri livanski. I prođoh, i gle, ne beše ga, i traži ga, i ne nađe se mesto njegovo. Psalm 36, 35. stig do 36. Sveti Otci, u borbi sa strastima, čoveče, čuvaj se greha, po delima svetog Tihona Zadonskog.